Dobar dan ljudi, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Danas ćemo da uradimo recenziju najjačeg Sculpt fanovog lasera koji do sad imaju. U pitanju je model SF-A9. Optička snaga ovog lasera maksimalna je 40 W. Radili smo već Sculpt fanov model koji je imao 33 W, ovaj je znači još jači. Pritom ima mogućnost i da se odabere snaga lasera, da li će biti 20 ili 40 W, što je jako korisno ukoliko se radi gravura, da se radi sa manjom snagom, ukoliko se radi prosecanje i secanje nekih komada, da se može koristiti maksimalna snaga ove laserske glave. Ovaj laser nam dolazi sa jako jednostavnim sistemom montaže. Vidjet ćete posle, bukvalno za par minuta se namontira sve i spreman je za rad, za razliku od dosta lasera koje dobijete onako u gomili nekih sitnih komadića, pa onda morate sve to sami da sastavite. Ovdje je većina toga sastavljena. Imajući u vidu da se radi o ozbiljnoj snazi lasera i da je to ozbiljna mašina i ozbiljan jedan proizvod, oni su morali da ugrade ovdje neke bezbednosne još mere, kao što su recimo sistem koji ako detektuje nagib lasera, znači ukoliko ima indicija će laser da se prevrne ili nešto, automatski će se isključiti. Ima senzor za vatru i to ukoliko se pojavi recimo vatra u ovom ovdje delu, automatski će sistem da prepozicionira glavu na drugu stranu i isključit će ga. Isto tako, znači kao i na S30 i na ovom modelu postoji automatski Air Assist. Uz to ja ovdje imam neke novitete kao što su dodatak za rotiranje predmeta kada se rade čaše, kada se rade neki okrugli predmeti, znači takve stvari kada se odrađuju mogu se odraditi sa tim dodatkom. Sculpt fan je to odradio izvanredno, bolji do sad nisam video model za rotiranje predmeta. I također Sculpt fan nam je uz to dostavio jednu novinu, a to je njihov displej koji se može postaviti na bilo koji laser, ne samo na Sculpt fan laser, gde se može bez upotrebe računara sve to puštati bez problema. Znači ubaci se microSD kartica sa G-kodom i sa nje se, odnosno sa tog uređaja koji ima touch screen, se sve to pušta bez problema, bez da ima ikakve potrebe da imate kompjuter pored ovog ovdje lasera. Nakon toga ćemo izvršiti montažu X ose. Samo je potrebno znači da je postavimo ovdje, ovako, i da zavrnemo 4 šrafa. Nakon toga montiramo glavu lasera. Sa donje strane lasera montiramo nogice. Onda montiramo antenu za Wi-Fi koja je isto ovdje sa donje strane. Samo je zašrafimo ovdje. Kad smo to odradili, od Air Assist pumpe uzimamo naponski kabel i ovdje ga priključujemo. Nakon toga povezujemo crevo na Air Assist, odnosno na pumpu za vazduh. Sljedeće idemo kabel za povezivanje sa računarom. Ovdje je trebao da bude USB-C po meni, a ne ovaj stari priključak, ali dobro, to je što je, ima mjesta za unapređenje. I povezujemo napajanje za laser. Napajanje koje nam dolazi uz ovaj laser je 10 ampera, 24 volta, odnosno 240 W. Tako da ozbiljno je ovo napajanje. I evo vidite kako mi je malo vremena trebalo da sklopim ovaj laser. Znači za tili čas se to odradi. Ono što je odlično kod ovog Sculpt fana, što on ima ovdje linearnu vođicu, znači to je odrađeno da traje i onako lepo je vidjeti da se zaista trude da unaprede modele svojih mašina. Ono što mi se još dopada,
što nisu konektori ovde negde sa prednje strane postavljeni, to uvek smeta. Konačno su se setili pa su konektore postavili sa ove ovde strane i to sa zadnje strane, da što manje ima nekih kablova koji će vam smetati ovde u prilasku, u radu i u bilo čemu. Što se tiče samog kućišta, ono je izrađeno od aluminijuma, jako je, čvrsto je, nema tu priče o nekom uvijanju, koliko ja vidim, zaista za sad nemam neke zamerke. A to je šta? Pa odlično. Ovdje nam je smešten jedan mehanički prekidač gdje možemo odabrati snagu lasera, da li će to biti 20 ili 40 W. Jako je zgodno jer će nam automatski isijati ova LED lampica u zavisnosti od toga koju snagu odaberemo. Što se tiče fokusiranja na ovoj glavi lasera, prilično je jednostavno. Spustite ovaj ovdje distancer, ovdje uzmete i oslobodite glavu lasera, dotaknete površinu, jel tako, koja je za graviranje i zategnete glavu lasera. Nakon toga ovo vratite na mesto i to je to, podesili ste fokusnu distancu za tili čas. E sad, ono što ovaj laser posjeduje, to je znači merna skala od 0 do 100 mm. I imate ovdje strelicu koja vam pokazuje određenu poziciju. Također ovdje imate jedan šraf koji omogućava ručno fino podešavanje visine lasera. Znači vi možete komotno da uzmete i da sada podešavate, da spuštate ili da podižete glavu lasera u odnosu na ono što ste primarno podesili. Što se tiče pogona Y ose, ona je izvršena putem upotrebe jednog motora. I hajde i da uključimo laser. Ključ, pečurka, on. Ventilator se nije aktivirao, ali mi se aktivirala Air Assist pumpa. Po meni ne bi trebalo da bude aktivna, ali dobro, vidjet ćemo sa tokom vremena. Sviđa mi se, ventilator ne radi kada laser nije u pogonu. Znači, tek kada budemo aktivirali laser, onda će se uključiti ventilator. Znači, mašina je prilično tiha kada se sa njom ne radi ništa konkretno. E sad, što se tiče ovog displeja o kom smo pričali, SculptFun TS1 je model. To je prvi model zapravo ovog displeja koji se koristi za lasere. Kao što vidite, malih kompaktnih dimenzija, tu je smešten touch screen, LCD display. Ovdje imamo konektor za napajanje, pored njega imamo USB konektor, ovdje se nalazi USB-C i ovdje nam se nalazi na kraju memorijska kartica koja se može staviti, odnosno slot za memorijsku karticu gdje možemo staviti micro SD karticu. Ono što je dobro, što na ovom ovdje TS1 imamo pozadi ovu plastiku koja nam omogućuje da možemo da ostavimo na stolu da stoji stabilno ovaj displej. To je ok. Uz TS1 dobijamo kabel za povezivanje. Kabel je znači zapravo spliter za napajanje. Ovdje ćete uključiti napajanje. Ovo ide u laser i ovo ide u TS1, odnosno u ekran. I ovdje na kablu postoji ovaj prekidač koji je potrebno da uključite kada hoćete da koristite taj displej, jel tako? Uz to dobijamo jedan čitač microSD kartica kao i microSD karticu od 512 MB, što će biti dovoljno za fajlove za laser jer oni nisu veliki. Znači šta ćemo prvo uraditi? Uzet ćemo kabel od napajanja lasera, izvući ga i uključiti ovdje u ovaj ženski konektor. Nakon toga ovdje kabel na kom piše Carving Machine ćemo ovdje povezati. Uzet ćemo TS1 i povezati napajanje i u njega. I na kraju ćemo povezati i kabel za podatke ovdje. Hajde da ga uključimo. I evo, došli smo do ovog panela, odmah se povezao sa laserom. Ovdje nam govori da nemamo memorijsku karticu i da nije uspostavljena veza sa Wi-Fi-em. Ovdje vidjet ćete da imamo tri opcije, to je kontrola, graviranje i podešavanje. Što se tiče kontrole, ovdje imate nekoliko opcija gdje možete uključiti ili isključiti Air Assist, gdje možete aktivirati laser, ali male snage će biti čisto da biste odredili poziciju, reset, limit,
ovde imate home poziciju, znači možete ga pomerati. Od opcija imate slow i fast, da li hoćete brzo ili polako da pomera lasersku glavu na poziciju u koraku od 1, 10 i 50 mm. Tako da, ako odlučite da je to recimo 50 mm, kada stisnete ovde, pomerit će se glava lasera za 50 mm po ovoj ovde X osi, po Y osi, znači će se isto tako pomeriti i reći će vam koje su ovde pozicije. Ako treba fino, može i po milimetar da se pomera na stranu na koju vi to hoćete. I automatski vam ovde izbacuje X koordinata 50, Y koordinata 50, tako da što se tiče pozicioniranja to je prilično prosto i uvek možete vratiti na home poziciju laser. Tako da jako je zgodno što ne mora da se to radi u light burnu, nego može ovde na displeju da se odrađuje. Što se tiče ovih podešavanja, u setupu imate mogućnost odabira jezika. Ovde podešavamo da li hoćemo da bude uključen ili isključen zvuk, a pritiskate display. Ja ću ga ostaviti uključenog. Podešavanje Wi-Fi-a o samom uređaju i ovde imamo ovaj centralni deo koji služi za graviranje, gde će vam, kad ubacite memorijsku karticu, izbaciti spisak fajlova koje imate, pa ćete moći da odaberete fajl za graviranje. Sve u svemu mali, prost uređaj, jednostavan za upotrebu, a mislim da će biti jako koristan. I evo sad ćemo uradimo prvi test graviranja. Znači idemo na carving, ovde imam fajlove koje sam prebacio, odaberem fajl, prvo pritisnem frame da bi mi obeležio gde će gravirati, nakon toga ću ići na start i kreće graviranje. Ovde sam malo jače pustio da bi mi ostala crna boja. Evo sad sam oprao ovu garež okolo što se stvorila i pogledajte kako izgleda. Čak ima i lep reljef. Evo sad ćemo ovde gravirati na ovoj kutiji. Ona je 10 cm puta 10 cm i ne bi bilo moguće, jel tako, da se gravira na njoj bez razera, odnosno bez distancera. Distancere, odnosno produžetke nogica je Sculpt Fun uz ovaj laser isporučio. Tako da ja sam ih namontirao i mogu da graviram, znači, bez problema na ovom. Savršeno. Što se tiče ovog dodatka za rotiranje predmeta, u pitanju je ERA Pro Max Sculpt Funov. Ovde možete vidjeti kako izgleda, izrađen je komplet od metala, dolaze vam čak ukoliko koristite laser tipa Ultra, ovaj S30 ili neke slične, znači dobijate i ovaj set razera uz njega, možete podići laser da možete da ga koristite. Takođe, dobijate ovde različite dodatke uz pomoć kojih možete i dugačke objekte da gravirate bez problema, znači dobijate različite ove potpore koje će pridržavati sve to prilikom graviranja. Takođe dobijate i kablove koji su za povezivanje, mogu da se koriste i na drugim laserima koji nisu Sculpt Fun, tako da je to još jedan plus. Dobijamo ovde različita ova pera za
fiksiranje objekata, odnosno predmeta koje ćemo gravirati. Ovaj prednji deo odrađen je komplet od metala, znači ova stezna glava, i ne treba nikakav alat da bi se pomerala i fiksirala stezna glava. To je sa jedne strane jako dobro. Ono za što će vam trebati alat, to je kada hoćete ova pera da fiksirate ovde, u zavisnosti od toga šta budete opet radili. Tu će vam trebati imbus ključ i šrafovi, to isto se dobija uz ovaj ovde dodatak. Vidite ovde ova dva valjka gumena. Oni ne moraju da stoje tu tako fiksno. Znači, oni se mogu i prebaciti. Ukoliko radite nešto što je usko, vi možete odšrafiti ovaj valjak i prebaciti ga bliže ovom ovde valjku. Isto to možete uraditi i sa ovim. Znači, bilo koji od ova dva možete prebaciti na ovu centralnu poziciju, automatski možete raditi mnogo manje predmete da gravirate. Takođe, može i da se ukloni ovo ovde sve. Od ozdo sa donje strane pokazat ću vam, postoje šrafovi za uklanjanje toga, tako da znači, može i to da se ukloni ukoliko se ne koriste valjci, ukoliko se koristi glava. Još jedna zanimljivost vezana za ERA Pro Max je to što vi ovde sa zadnje strane imate šraf koji kada otpustite i kada demontirate ovaj prednji deo, vi možete da iskosite predmet. Ovde imate ova 4 šrafa sa donje strane. Sva 4 šrafa oslobodite, odnosno odvrnete. Kad smo to odradili, samo je potrebno ovo sve da izvučete napolje. I sad, ono što sam vam pričao malo pre, da možete da približite ove valjke, vidite, samo ih izvučete ovde i ubacite u odgovarajuće ležište. Mora naravno da se rotira, evo ovako, i vidite koliko se približe valjci da možete da radite rotiranje manjih predmeta, odnosno predmeta manjeg prečnika. Sad kad smo izvršili demontažu ovog donjeg dela, sad možemo ovde da otpustimo ovaj šraf i da glavu pozicioniramo pod kojim god hoćemo uglom. Znači, kako god vam padne na pamet možete da pozicionirate i kada završite pozicioniranje, samo dotegnete i to je to. Ovde čak ima i ugravirana skala sa uglovima, tako da ako radite često određeni oblik, recimo, ne znam, čaše, možete da zapamtite koji je ugao, sledeći put, znači, samo ga dovedete na taj ugao i radite graviranje bez potrebe da ponovo radite premeravanje i nivelaciju. Komplet 180 stepeni može da se okrene na jednu ili na drugu stranu. Generalno, što se tiče izvedbe, do sad najbolji ovaj dodatak za rotiranje koji sam ja video i drago mi je što ga sada imam, daleko je bolji od onog prethodnog koji sam imao. Što se tiče povezivanja, ono je krajnje jednostavno. Ovde vam se nalazi konektor, uzmete kabel, ubodete ovde kabel sa jedne strane, na laseru ćete ovde ovaj konektor izvući, to je za Y osu, njega izvučete i samo razdvojite ovako i njega spakujete ovamo iza da ide, a uzmete kabel od ERA Pro Max i tu ga povežete. I to je to.
I evo možemo da sumiramo utiske o ovom ovde Scalp Fan laseru. Ja ću vam sad izneti neke pozitivne i neke negativne utiske vezano za sve ovo. Što se tiče samog lasera kao lasera, odrađen je odlično. Cable management odlično odrađen, gotovo da ne znate ni da postoje kablovi. Znači sve je to urađeno fenomenalno. Montaža jako brza, konstrukcija jako čvrsta, dolaze distanceri, odnosno razeri za laser uz njega, linearna vođica, sve to funkcioniše iz kutije, onako kako ga sastavite, perfektno. Tako da li ćete raditi gravuru na 20 W, da li ćete raditi sečenje na 40 W, sve je znači ovde jako kompletna i dobra mašina. Što se tiče dodatka za rotiranje, primetio sam znači ovu manu da malkice hoće da prokliza kada se menjaju predmeti, ali opet, bože moj, ako se radi neka serijska proizvodnja, naći će se rešenja, a verujem da u sledećoj nekoj varijanti ovog ovde dodatka će Scalp Fan uraditi te izmene koje su potrebne. Jedini problem koji sam ja imao je bio sa ovim ovde displejem. On je super stvar i stvarno jako pomaže da ne morate imate računar kada se rade neke serije. Jednostavno puštate sa ovoga i to je milina i pritom nije skup. Mislim da je nešto bio promotivno oko $50. Međutim, problem na koji sam ja naišao sa ovim ovde dodatkom nije vezan za sam displej, već je vezan za ovaj ovde kabel koji dolazi uz njega. Vi ovde zapravo imate račvanje, je li tako, sa dolaznog napajanja, razdvaja se napajanje za laser i napajanje za sam displej. Meni se desilo da ovde unutra očigledno postoji neki prekid, gubi kontakt. Zbog čega, kako, ne znam, uglavnom u jednom trenutku samo neće da radi, onda ja nađem mu mesto kako će raditi, jel tako, i on dobije kontakt i onda mi proradi sve to. Tako da verujem da je to samo kod mene slučaj, da to nije nešto što je uobičajeno, jer ja pratim sve te grupe vezano za lasere i nisam primetio zaista da se iko požalio na ovo. Ja ću kontaktirati Scalp Fan da vidim da li mogu da mi pošalju eventualno drugi kabel, samo da zamenim, da bi mogao da nastavim da koristim ovaj displej. Ako ne bude bilo to kao opcija, onda ću ovo ovde raskupusati pa ću vidjeti da ja popravim to da bi mi bio u funkciji. Što se tiče same gravure, videli ste šta smo sve radili. Sa svim ovim stvarima mašina bez problema izlazi na kraj, to nisu nikakvi specijalni zahtevi. Videli ste i u sečenju koliko debele materijale možemo da sečemo sa njim, tako da zaista pomeraju se granice. Ja očekujem da će biti uskoro lasera i koji su jači od ovih 40 W, da će to ići sigurno duplo. Pokazao sam vam jednu stvar koja recimo je interesantna možda za nekoga. Radili smo ove vizit kartice na aluminijumu i sad ja sam imao seriju toga koju sam trebao da odradim. Raditi jednu po jednu je suludo. Da je pozicionirate ručno više komada i da imate poziciju kako treba, isto je gotovo nemoguće. Tako da sam ja uzeo i napravio šablon. Mogao sam ga napraviti laserom bez problema i bez potrebe da ga prosecam. Jednostavno sam samo izgravirao, dobio sam dovoljnu dubinu da mi drži poziciju i onda radim po 9 komada. Tako da, eto, imali ste prilike i to malo da vidite kako funkcioniše sa tim. Ovde ima nekih 50 komada je urađeno i naravno sve su iste, prva kao i poslednja za mog drugara Jimiku je ovo odrađeno. Što se tiče sečenja klirita, tu ste videli da on to bez problema odrađuje. Ja sam namerno hteo ovde malkice da mi bude ovo izraženije zona alata i dobio sam baš ono što sam hteo i jako mi se sviđa kako izgleda. Nema šta mnogo tu da se doda i da se stavi kao mana, jednostavno stvar funkcioniše, stvar radi. Kome treba, ja ću vam ostaviti linkove dole, možete pogledati pa da vidite da li vam je zanimljivo, jer ovo može da se napravi komotno biznis neki sa ovim laserima i verujem da može jako lepo da se radi s njima. Toliko od mene za ovaj put. Puno vas pozdravlja vaš Gagi. Ako imate neka pitanja, pitajte u komentarima, stojim vam na raspolaganju, a mi se vidimo u nekoj sledećoj epizodi. Ćao!